Danas se napokon farbamo. Iako se mene pita, ovaj video je prijeko potreban. Jer evo već 2 godine otkako sam crvena, svaki dan dobijem barem jedno pitanje o farbi koju koristim, kako se farbam i slično. Dakle, bitno je samo da imate jednu tamnu ljubičastu nijansu i drugu crvenu. Samo da naglasim da ja nisam frizer i da ne znam je li pametno miješati 2 različite boje, ali to me ne zaustavlja. Nakon što mi je farba ostala na glavi par minuta, sam je otišla oprat. I dodala sam ulje od argana i makadamije uz jedan zdravo Mario, naravno, da mi kosa ne otpadne. Iskreno, mislim da je ispalo malo pretamno, ali bože moj, jedan život ispraće se. U svakom slučaju, bacila sam se na frizuru, naravno ništa bez heat protekta, ne želim da mi se kosa izdinsta. Čak se Jarsa ponudio da mi pomogne, jako mega slatko. Uzela sam stvar nazad u svoje ruke jer kosu uvijam iz 4 različita dijela i to zna trajati jako dugo. Iskreno, u ovoj fazi kratke kose mi se ne isplati peglati. Očito imam takvu teksturu kose da ostane ravna punih 5 minuta, ali baš me vesele ove kovrčice, jako sam si slatka s njima.